Maksa i Anita. I Anita me poljubila na blic. Ona mene, ja joj odmah sklonio, nije... Ona mene, kurje, nemoj jebijem ti sve. Anita ga je poljubila. Ja nisam. Anita ga je poljubila. Ja sam joj odmah sklonio i jebio sam igloj. I Anita sve. A što meni, što meni? Što se to radite na mene? A mene je kurac. Anita ga je poljubila. Ja sam se odmah sklonio i rekao bi. Nisam ništa, jo, života. Anita ga je poljubila. Uzela ovako i... Nego me ona ovako poljubila. I ja joj odmah okjerao u pičku materiju. I pred svima bilo 10 godina. Više bilo. Šta je? Je sučana. Šta ga sad napade Anita? A poljubila ga na Vasilu, valjda. Strašno. Jel tačno da je rekao maš u pičku materinu i gužno? Jeste, oterao je, brate. Ali ja ću više opet Zorica skraću pristrasno za Anitu, jako je Anita kriva. Šta je ništa. Aj sam budi sam. Aj matora krivi Bilala. Sad vidim i to malo pre sam čuo. Ne, nego vidim kako ti priča i tačno znam da je kriv. Evo, sad ti Anita uzela njega ovako.